Ede, molim se. Popunjavamo budžet. Kako mislite popunjavate budžet? Pa, vidite, ako Vlada Republike Srbije večeras dobije na kladionici 4 miliona, a sve su indicije da je to moguće, prosvetni radnici mogu očekivati već u ponedeljak za ostale lične dohodke. A, raduje taj siguran plan Vlade Srbije. Mi smo odgovorna vlada i igramo samo na siguricu. Bravo, bravo. A zašto su onda prosvetni radnici štrajkovali prošle sedmice? Zajebo nas je Chelsea. Igrao je sa Sunderlandom nerešeno. Kod kuće. Ja sam lepo rekao granskom sindikatu da se štrajkuje u Londonu, na Stamford Bridge-u, ne u Nemanjeva. Šta će u Nemanjeva? Kad je Zvezda prodala tiket? Nikad. Pa nikad, molim. Nikad. A Chelsea i gospodin Abramović su direktno ugrozili budžet Republike Srbije za najmanje 5 miliona dinara. I dok se Chelsea-evi igrači mangupiraju skupim kolima, oni ne znaju koliko je teško biti prosvetni radnik u Srbiji. Da znaju, imali bi malo drugačiji pristup igri, ja mislim, jel? Ma to je bezobrazno.